Na ovu temu o strahovima nekako mi se logično, bar meni, nadovezao strah koji sam ja stvorila kada sam rodila ovaj svoju ćerku. Naime, nekako kao da mi je potpuno spontano kada upalim televizor, dešavalo se da mi se pojavljuje emisije ili filmovi o otmicama, o trgovini ljudima, o trgovini organima, o dečijoj prostituciji itd. itd. I onda sam upala u strašnu paniku i imala sam onako, počela sam da razvijem strah od toga da moram da vodim računa gde mi je dete, da moram svake sekunde da gledam na nju itd. Naravno, to sam prevazišla jer sam shvatila da, kao što smo malo pripričali o strahovima, najveći deo tih strahova, 98,9%, su neosnovani i nerealni. Međutim, mislim da je važno da pričamo o tome da je trgovina ljudima nešto što se u 21. veku, koliko god da smo civilizovani, koliko god da smo napredovali kao društvo, zašto stavljam znakove navoda? Zato što čini mi se što smo razvijeniji u smislu tehnološkom, informativnom, nekako smo zaostaliji emotivno i socijalno. I to dovodi do toga da imamo sve veći broj porodica koje su disfunkcionalne. Iz disfunkcionalnih porodica često, uglavnom, nažalost, devojčice, žene, gledaju da pobegnu glavom bez obzira. Onda im se dešava da se pojavi princ na belom konju koji im obećava kule i gradove i onda se desi da takav jedan princ ih povede na putovanje njihovog života, oduzme im pasoš i tamo ih ostavi u jednom robovlasničkom odnosu gde postaju seksualne robinje. Često im se možda vade organi, postaju narkomanke itd. itd. Filmovi o tome koji su snimljeni, verovatno ste ih gledali, jedan od, čini mi se, najinfluentnijih je bio 96 sati sa Liamom Neesonom koji pušta ćerku od 17 godina da ide u Pariz. I to jesu zamke koje prete, što je najgore, svima nama odraslima, ali čini mi se najviše mladim ženama. Mene izuzetno iritira taj narativ koji se dosta plasira o ženama kao žrtvama. Ja ne želim da budem žrtva i nisam žrtva, iako sam preživjela u životu svašta, kao i svaka od vas, verovatno, imala je neko loše iskustvo. Međutim, ono što jeste žrtva, to su žene koje su zarobljene i kojima oduzeto pravo na pasoš, oduzeto pravo na život i na svoje telo. I zato danas pričamo o trgovini ljudima. Moj prvi gost je Ibro Ibrahimović, Biro za borbu protiv trgovine ljudima. Dobar dan. Moje velike poštovanje, dobrodošli, tako se. Pričala, evo, dala sam upravo najavu o tome kako smo navodno jedno civilizovano i napredno društvo, ali čini mi se da u tom smislu smo otišli mnogo, mnogo napred, više nego što je to bilo pre 10-20 godina. Pa dobro, možemo tako da kažemo, ali ono što moramo reći da to nije fenomen samo za Srbiju. Naravno, naravno, to je globalni fenomen. To je globalni jedan fenomen, dakle, to je jedno moderno ropstvo. Ne postoji zemlja koja nije pogođena time i prosto nije važno kako je društvo uređenja, ni ekonomski razvoj, tako da prosto tehnološki razvoj donosi neke nove izazove. Načine, da. Dakle, četvrtina trgovine čini, put je preko raznih socijalnih mreža, tako da moramo da se razvijamo i mi sami i moramo da pratimo trendove i naravno. Da. Izvoli, Ibro, molim te, sedi pored mene. Hvala. Kažite mi, molim vas, prvo, šta je biro i šta je vaša funkcija? Ajde da to definišemo. Sam član biroa. Biro je deo jedne velike međunarodne organizacije IPSE, dakle, koja postoji u 130 zemalja. Trgovina ljudima jeste fenomen koji je vrlo ozbiljan i pokriva jedan ozbiljne devijantne pojave u društvu i prosto se pojavila potreba da se 2017. godine oformi biro, tako je. A pre oformljavanja biroa za borbu protiv trgovine ljudima, imali smo trgovinu ljudima na ovim prostorima i tekako, je li tako? Tako je. Dakle, trgovina ljudima je
deo jedne stalne, stalnog vremena, on nije van vremenski, dakle on ne postoji vreme u kojem možemo kažemo da je sad, ne znam, trgovina ljudima u prvom planu. Znači ona je od uvek postojala samo u raznim oblicima. Dakle, vi danas imate drugačiji način i vrbovanja i smanjen je taj neki nasilni metod nad i ženama i ostalima, dakle vrlo je perfidniji, zakoni su vrlo oštri, dakle to je jedno ozbiljno krivično delo i onda se i trafikeri, dakle, usklađuju sa tim i onda rade jedan potpuno drugačiji perfidan način, dakle nalaze mlade devojke koje žele da vrše razne korekcije, evo jednostavan primjer, korekcije na sebi, nemaju novca, pozajmljuju novac i ulaze u jedno dužničko ropstvo. Naravno, sledeći put je seksualna eksploatacija, tako dalje. Da, oni otplaćaju to jedan duži period. Zapravo, nekada smo, što bi rekli, u ovom starom veku imali pijacu robova gde je sve bilo, kako bih rekla, otvoreno i legalno. A danas je sve kao nelegalno i nedozvoljeno, ali dalje imamo pijacu, samo je ta pijaca na dipnetu ili na nekim skrivenim mestima, je li tako? Pa mislim, prosto je to najstariji zanat, jedan od najstarijih zanata. Ne, najstariji zanat je babica. To mi je rekao doktor ovaj, i to je stvarno tako. Tako je. Često pričamo da je najstariji zanat prostitucija, najstariji zanat na svetu je babica. I ne smemo da povezujemo prostituciju sa ropstvom. Dakle, to je jedna ozbiljna razlika, Nevene će pričati o tome. Pa, vi ste kao žrtva trgovine ljudima, prosto niste dobrovoljno pristali na to. Vi ste prinuđeni, dakle, zatvoreni i prosto radite... Oduzete su vam sva vaša građanska prava. Apsolutno, nemate nikakva prava. Ne da nemate nikakva prava, nego ste toliko uniženi da su, da oni, njihov metod na koji rade je vrlo jedan perfidan, oni vam potpuno oduzmu ljudskost, dakle, i vi nemate više poverenja ni u samu sebe, vi ne znate, vi oduzmu vam potpuno su percepciju da vi trebate i zaslužite nešto bolje od onog što vam oni određuju. Dakle, maltretiraju vas, unižavaju, prosto nemate više ni želju da se... Da živite. Da se, da. Da se izbavite iz toga. To je jedno vrlo važno. Koji je procenat onih koji uspeju da se izbave zaista? Pa znate šta, vrlo je teško pričati o procentima zato što je to tamna brojka. Dakle, vi nemate precizne brojke, ali prosto postoji neki vek, 2-3 godine gde žrtva bude predmet trgovine. Šta rade sa njima nakon 2-3 godine? Pa mislim ili pobegnu ili odu. Dakle, prosto... svako nađe put da se izbavi iz tih kanđi. Prosto ono što je teže jeste povratak u društvu. Da, to je nekako aspekt koji je najgore, da. Dakle, tim žrtvama je možda i najteži deo i možda najveću odgovornost nosimo mi kao društvo. Te bih hvala na ovim ovakvim emisijama, zato što su one važne, da društvo razume u kakvim se problemima nalaze žrtve trgovine ljudima, jer često ih ljudi, znate kako kod nas, žena je uvek uzrok, ona je tražila, naravno. Ona je to tražila. Tako da, inkluzija u društvu je vrlo važna. Ono što je važno da im pružimo određenu sigurnost, bezbednost, da se nađe u tržištu rada. Nezavisnost finansijska je ekstremno važna. To je ono što stalno pričam o ovim emisijama svim ženama koje gledaju. Budite ekonomski nezavisne. Uvek postoji izbor, uvek postoji način da zaradite. Taj način može biti težak u smislu težeg fizičkog rada, ali postoji način da se zaradi za svoju porodicu i za sebe. Slažeš se sam? Potpuno se slažem. Stvar lične odluke. Dakle, šta to želimo u životu, postoje lakši i teži putevi. Lakši putevi su obično oni kakvi ste opisali u najavi ove teme. Dakle, oni su baš nastile pršavi, primamljivi, svako želi... Srediću malo grudi, malo guzu, malo ću da se izoperisavam i odmah ću obogatu da se udam. I to je jedan mamac za žene. Ali opet ni te žene nisu krive za to što upadnu u tu, što bi rekli, zečiju rupu. Koji nema kraja. Jer svako za sebe želi bolji život, slažeš se sa mnom. Ne da želi bolji život, nego prosto svaki pojedinac teži ka nečem boljem. Ako ne težimo, onda stojimo u mestu, prosto nemamo razlog da nešto i živimo radi života. Ali ovo što je važno, mi stalno pričamo o ženama.
I to je jedna zabluda. Ima puno dece i puno muškaraca. Zabluda da nema muškaraca. E, molim te, nam to reci. Ja ne znam kako čovjeku kažem da li ti ili da vi. Ja se nekako obraćam po godinama, vidim da smo slični godina, pa izvini, molim te. Ja sam odrastao u Saše pesme. Možda ipak nismo tako bliski godine. Može, čovjek je bar malo mlađi. Rasla se za vašu pesmu, tako da možemo naravno na ti. Zablude da muškarci nisu predmet trgovine ljudima. U kom smislu budu muškarci predmet trgovine ljudima? Pa najčešće radna eksploatacija ili prinudno prosjačenje. To je negde put muškaraca. Ma i kod njih sad ima seksualne zlostavljanje? Pa evo, u Afganistanu je to status da stari muškarac ima mladog momka kao, eto, prosto zabavu. Dakle, naravno da je to opasnost, ono što je isto opasno da su, da eksploatacija dece veoma ekstremna i da je... Kažu da su najveće žrtve i najčešće deca od 14 godina, pa na tu, znači, tada ih, tu ih targetiraju. To je prosek, 14 godina je prosek, a ono što je također, nažalost, od 14 slučajeva, 13 devojčica. Dakle, važno je da se uključujemo. Svi zajedno, društvo. Koji su mehanizmi kojih najviše treba da čuvamo, evo recimo svoju decu na prvom mestu, pa posle toga i odrasle žene, jel? Jer i odrasle žene takođe kažu da su devojke između 20. i 24. godine najčešće žrtva trafikinga. Koje metode sada u ovom trenutku se najčešće upotrebljavaju? Nekada je to bila varijanta, sećam se toga, čitala sam o tome, oni oglasi za posao, znaš, da čuvaš decu negde u Nemačkoj, u Holandiji, u Austriji, te fore, pa kad dođeš tamo, onda ti uzmu pasoš i strpaju te negde u neki puf i tu radiš dok ono što ti se kaže, najčešće nadrogirana i upropašćena. Ali to je bilo nekada. Koje su sada mehanizmi najčešće? Menjaju se samo finese. I dalje, znate, projekcija boljeg života je najbolji način da nekog dovedete u zabludu. Dakle, ne postoji bolji način nego da čoveku koji je u određenim problemima finansijskim, ekonomskim, porodičnim, najbolji način da ga izmanipulišite jeste da mu napravite određenu projekciju boljeg života. Da li je to bolji posao, da li je to... Brza zarada. Da, ali ono što je vrlo zanimljivo i što se često prenebrega, znate ko su oni koji vrbuju žrtve? Ko? Uglavnom ljudi koje dobro poznajete. Bože. Dakle, ključna stvar između... Znači, retko su nepoznati ljudi. Ne, ključna stvar u trgovini jeste poverenje. Dakle, trafikeri, oni rade na poverenju. Kada dođete do jednog... Oni rade dugo, perfidno, evo, čućete i nevenu, oni se... Čak se zabavljaju sa vama, dakle, se zabavljali dve godine, prosto podignu taj stepen. Znači, on je nju grumovo, što bi rekli Amerikanci. To je taj grooming koji počinje ili lično socijalno, a na socijalnim mrežama je ta priprema na neki drugi način. Tako je, tako je. Evo, čućete nevenu priču koja je izuzetno važna. Nevena je neko ko... pre svega ohrabruje one žene koje jesu žrtve, koje ne smeju i koji nemaju snage da se izbore sa tim, boje se porodice, reakcije porodice, boje se reakcije društva i tu smo mi da im pomognemo zaista u svakom smislu. Ovakve emisije su vrlo važne. Važno je da čujemo priče iz života, iz prakse, važno je negde da čujemo i teoriju. Važno je da prestanemo da osuđujemo. To je ključ. To je ono što je, mislim, ključno za žene i za muškarce koji izađu iz tog pakla. To je ključ. Jer mi smo kao društvo vrlo skloni osuđivanju, vađanju iz konteksta, ja sam to osetila na svojoj koži mnogo puta. Nekad sam bila kriva svojom nepažnjom, čime god. Ali sam mnogo puta bila potpuno neshvaćena i ne razumem zašto neko to tako vidi. Hoću da kažem da mislim da ono što je najvažnije jeste da pružimo podršku tim ljudima, kad kažem ljudima mislim i na žene i na muškarce, jer je podjednako težak oporavak i vraćanje u društvo. Nažalost, mnogo je veći broj žena, jer su žene nekako... uvek predmet trgovine bile, mislim, ne znam iz kog razloga, ali to je strašno. Pa seksualna eksploatacija čini 55% trgovine. Tako je. Ono što se meni dopalo u Neveninoj priči jeste da je ona želela da govori o tome, sad ćemo je uvesti da je upoznate, upravo iz tog razloga što ne želi više da bude žrtva. I to je ono što se meni izuzetno dopalo, jer taj narativ žrtve je opčinjavajući i sveopšti i nismo sve žrtve,
iz toga može da se izađe. Sve dok misliš kao žrtva, ti dalje jesi žrtva. I ta vrsta eksploatacije ne prestaje kad izađeš iz toga, jel? Pa, u svakom slučaju, oni rade najviše na strahu. Dakle, oni vam prvo ubiju su pojam, tako da vi pomislite da nikad ne možete izađiti iz toga. I da ste nezvredni. Ne, potpuno vas obezvrede. Dakle, nevena je, dakle, to svetlo u tunelu. Ne samo za žrtve, nego i za nas. Pre svega zbog ovo što ste rekli, jer mi smo skloni da osudimo žrtve, pa čak i da je kriva. To ne možemo da... Zar nema svako pravo da pogreši u životu? Tako je, čak i da je kriva na to što oni prolaze, to ne zaslužuje ni jedan čovjek. Hvala ti puno, Ibro. Ajde da uvedemo i Nevenu Mitić. Hoću da ti se zahvalim, molim te, Nevena, izvoli. I tebi neću da persiram zato što smo vrlo bliski po godište. Hvala ti puno što si došla. Hvala ti na hrabrosti. Hvala ti na hrabrosti što si odlučila uopšte tome da govoriš za sve one žene koje i za sve muškarce koji su prošli kroz ovo iskustvo. Hvala tebi, ali ovo je emisija mog života, tako da hvala. Hvala ti puno. Izvoli, sedi, molim te. Vidi, bilo je mučno čitati tvoju priču, zato što mislim da priča žene iz male sredine koja se zaljubi je nekako narativ koji svi smo negde prošli kroz to. Svaka žena žela se zaljubi, da nađe princa na belom konju koji će da je ugađa. Tvoj princ se pretvorio u mislim, monstruma, vrlo, ali je imao dosta strpljenja, moram da priznam. Dosta je dugo to trajalo. 2 godine je on tebe spremao. Manje nisu bile 2 godine, ali to je organizovani kriminal. Dobro. I oni to tako rade, znači oni moraju da imaju puno strpljenja. Čekaj, on je deo grupe zapravo. Naravno. Da, oni su svi grupa, ok. Naravno, to nije samo jedan čovek. On je kod mene samo jedan čovek koji je zaljubljen u mene. U stvari, to je firma, to je biznis, to je... Jao Bože, daleko bilo. Ajde, molim ti, počinj od početka. Kako je on tebe, što bi rekle ove devojke mlade, maznuo? Gde ste se upoznali i zašto je taj... Jel on... Znaš, mene zanima da li ti ljudi osete i vide da je neko podoban za tu vrstu grumovanja i pripreme. Pa naravno. I to je deo isto tog njihovog posla. Naravno, to je vrlo bitno. To je mnogo bitno u stvari. Oni samo traže takve žrtve, takve osobe kao što sam ja. A šta sam ja bila tada? E dobro, po čemu se ti izdvajala od drugih devojaka iz tvoje okoline? Da, ja dolazim iz vrlo siromašne porodice, ja sam iz Niša i živjela sam u kući gde je bilo puno nasilja. Godinama sam živjela sa puno nasilja. Kako je on to mogao da zna? Zato što je on pitao sve. Kao neko koga interesuje moja priča, on je zaljubljen u mene i njega interesuje. Znači, njemu trebaju svi detalji, a ja samo tražim u stvari neko ko će da čuje sve te detalje, neko ko će mi omogućiti da imam malo mira u životu, ko će me odvesti odatle. Tako da, bilo je njemu lako odvesti mene, zato što ja samo želim neko kao što je on, a on želi nekog kao što sam ja. Tako da ja nisam pitala puno gde mi idemo, šta ćemo mi da radimo. Mene to ništa nije interesovalo, zato što ja sam samo želala da imam malo mira, jer nisam više mogla da trpim, da gledam nasilje i da živim u tom nasilju gde je otac tukao majku godinama od kako znam za sebe. Je li dirao vas, tebi i brata? Nije morao mene da dira. Ja sam, znači, dete tu kad ima nasilje u kući i gde otac tuče majku. On meni... To je dovoljno. To je sasvim... Pitam samo da li je... To je sasvim dovoljno. Da, da, da. Sasvim dovoljno. I to sam godinama tako gledala i imam traume i verujem da ću ih imati do kraja života zbog toga. Tako da sam ja samo želala da odem iz te kuće što dalje odatle i to je moj princ meni omogućio. I gde je on tebe upoznao, na primjer? Ja sam ga upoznala preko neke drugarice. Dobro. I ja sam samo se zaljubila i verovala sam da se i taj čovjek isto zaljubio. To je prirodna potreba svakog živog bića. Naravno, ali ja sam bila sama u svemu tome i oni traže baš takve žene, devojke. Koje nemaju kome da se obrate. Naravno, koje nemaju podršku ni od koga, a ja nisam imala bukvalno, ja sam bila prepuštena sama sebi.
gde će moja majka koja je tužna, non-stop i nesrećna, kakvu podršku ona meni može da da? Ili moj otac koji stalno pije, koji je nesrećan. Tako da ja sam bila prepuštena sebi, pa sad šta mi se desi? Tako da on je mene spremao tako mesecima. Ja nemam... I bio je dobar, divan prema tebi, prema skidao ti zvezde s neba i tako da. Naravno da je bio divan, to je isto deo plana, deo posla njegovog. Je tako da me je lepo spremio, a ja njemu nisam bila veliki teret i nije imao mnogo posla oko mene, baš zato što... Nisi puno zapitkivala, što bi rekla. Naravno, mene nije interesovalo, tako da kad me ljudi i pitaju šta je on meni se obećavao, ja ne znam detalje, zato što meni ništa... Kažu, u ljubavi su ono oči slepe, tako da je to... Ma nije to samo ljubav, nije to samo ljubav. Ja sam videla u njemu izlazak... Spas. Naravno, spas. Ja 20 godina sam živjela u toj kući gde je bilo nasilja non stop. Tako da sam ja samo mislila i rekla njemu... Mislila, u stvari nisam rekla, ali mislila, gde si ti uopšte bio sve ovo vreme? Zašto nisi došao ranije? Ja sam jednostavno samo videla spas. Bila sam vrlo naivna, mlada, neiskusna i bez ikakve podrške, tako da bila sam lak plen. Krenuli ste na putovanje i ti si krenula onako što bi rekla moja baka, kao guska u maglu. Naravno, kao guska u maglu. Kao guska u maglu, idem za boljim životom, vodi me na kraj sveta, ja ti verujem, to je to, to je bio tvoj stav. Naravno, naravno. Gde ste otišli, gde te odveo? U Holandiju, ali pre nego što smo mi stigli, već na samom tom putu je to sve bilo krenulo da se menje. Naravno, naravno, taj se princ pretvorio u zver. Već na tom putovanju. Ste putovali kolima, da? Prvo vozom, svim i svačim dok nismo stigli do Holandije, stigli bez vize, 95. godine kada... U jeku onih sankcija i tako dalje. Da, kada je trebala viza za Evropu i to, mi smo bez... Samo sa pasošem mi smo stigli, što znači... Nisi se ni zapitala na koju foru sam ja ušla u Holandiju bez, naravno? Pa ja sam videla, znači, graničari uđu, uzmu nam pasoše... A, to je znači deo celog sistema. Naravno. Oni su također deo sistema. Naravno, naravno. Ali ja tada nisam to znala i mislila sam, uzeli su nam pasoše, super, ja nemam vizu, sigurno niko nema vizu, eto mog spasa, da bi oni posle možda pola sata najviše doneli pasoše nazad i sve je okej. Ulaziš kao sve u redu. Naravno. Dobro, i kad ste otišli u Holandiju, šta se onda desa? Prvo, šta on radi u toku putovanja? Pošto je do tada bio divan prema tebi, nežan, pažljiv i tako dalje. I šta se onda dešava? Krene malo da te ponižava, da te stavlja na mesto, ajde ti da ćutiš, sedi ovde. Su to te fore? Naravno, naravno. Jer mu je više dosadno da glumi. Da glumi, sad će pokazati svoje pravo lice. Dobro. Jel ti tada si dalje mislila, dobro, možda je nervozan zbog putovanja? Ne, ne, ne. Nego? Nisam ja više. Ja sam znala da sam u mnogo velikoj nevolji, ali nisam znala, nisam imala pojma šta me čeka, ali sam znala, bila sam sigurna da me nešto strašno čeka po tom ponašanju njegovom, da... I kada ste stigli u Holandiju, onda ti uzopasoš... To je onda jedna grupa, naravno. To je prva stvar što radi ovaj organizovani kriminal. Oni, znači, prvo uzmu pasoš i onda ucenjivanje. Ubiću ti porodicu, znam tvog oca, znam tvoju majku, brata, znam gde žive. To je već prvog dana tako. Znači, treba da te slome prvog dana da ne bi smela ništa. Da ne ugroziš svoju porodicu koja je iza tebe. Naravno, naravno. Da mene ne bi ubili isto, da ne bi njih ubili, jer to su mnogo velike pretnje i toliko straha da samo mislim... Morat ću da radim šta god šta mi kažu. Šta god bude. Da li si prvo pomislila u svom mozgu, ja kakva sam budala, ja bih prvo pomislila, dobro, vjerojatno će me stave da radim negde kao konobarica, ne bi mi palo na pamet, ne bih imala tu projekciju u glavi da ću biti robinja i prostitutka i da će me terati da radim sve što nikad u životu ne bih želela da radim. Jesi mislila prvo to? Ja bih prvo to pomislila. Ja bih bila u fazonu, dobro, verovatno sam sad, eto, ajde malo da odmah
odužim ovo putovanje, da ga, da kako bih rekla, da vratim, pa ću morati nešto, mislim, neke teške fizičke poslove. Da si srela osobe koje sam ja srela, ne bi nikad to pomislila. Ne, znala bi da te nešto mnogo strašno čeka, jer ti su ljudi, prvo su mnogo inteligentni. Dobro. To znači, jedan od njih je bio najbolji učenik u školi. Onda su vrlo šarmantni. Jesu li to naši ljudi ili je to razne strukture? To je najgore od svega toga što su to naši ljudi. Naši ljudi, aha, dobro. I ja kažem da sam najbolje ljude u životu koje sam upoznala, prošla sam nešto malo, videla nešto u životu, živela u nekoj drugoj zemlji. I kažem da najbolje ljude koje sam u životu upoznala, to su Srbi. A najgore ljude koje sam upoznala, na nesreću, su takođe Srbi. Dobro. Znači, to je, oni su operisani bilo kojih emocija, pretpostavljam. Oni nema emocije ni prema kome. To je samo profit. Tu je, njega ne zanima što si ti ranjena, što si tužna, što si očajna. To njemu apsolutno ne predstavlja nikakav problem. Ja se uvek pitam, znaš, kad gledam i te filmove, meni to sve izgleda kao režirano. Znaš, kao ja, ali su ga sad ovde, malo su mu dali gasa. Zapravo, kapiram da je to u praksi mnogo gore. To su psihopate. A psihopata to znači da on je čovek vrlo nesrećan i on ne zna ništa, ni za šta drugo, nego za neku, on ima neku stalnu bol i onda on mora druge ljude da, da maltretira, da tuče. Da bi se osjećao bolje. Naravno. I ja sam to videla svojim očima kad je pretuko jednu curu. Jesi bila uglavnom sa našim devojkama ili je bilo raznih devojaka? Sa našim. Sa našim devojkom. I kada sam videla tu scenu, prvo nisam mogla da verujem šta se njoj desilo, kako je prebio, a onda još gore od toga, kad sam videla da je taj čovek se tako smejao, on je počeo da peva. Ja nisam mogla da verujem svojim očima, jer sam rekla, kakav čovek, da li ovaj čovek ima dušu? Kakav čovek može ovako nešto da radi, a onda da peva? I onda sam sve filmove koje postoje tražila puno informacija da vidim i shvatila sam da sve psihopate su, svi su oni isti. Znači, oni su toliko nesrećni, tako da njihova bol je toliko velika da oni moraju da prenesu bol nekom drugom da bi mogli da žive. Kaži mi, kad je počelo sve, kad je počelo, kad su došli mušteri, na šta si mislila? Kako si? Mislila sam da... Znaš, mene zanima, stvarno me kao ženu zanima, kako to podneti, Bog te mazo, kako fizički to podneti, kako duša da ti podnese? Moja sreća što sam fizički uvek bila jaka. To meni nije bio problem. Ja sam imala mnogo veći problem od toga. Ja nisam slobodna, znači, probudim se i onda kažem, još jedan dan gde sam ja robinja. Ja nisam tamo... Jeste vi pod ključem, mene to zanima? Znači, vi stanujete... Naš ključ su pretnje. Aha, znači, vi ste kao, krećete slobodno, bez pasoša? Mi smo slobodne, a nismo slobodne. Možeš da ideš gde hoćeš, ali... Ajde, neka ti padne na pamet da kažeš policiji ili bilo kome gde si, šta ti se dešava. Je tu uvezana i policija, pretpostavljam. To je sve jedan, svi dobijaju svoj deo od vaše muke. Naravno, naravno. Zato se o tome još uvek i malo priča. Da, zato što nekako to je vrlo profitabilno. Ili istine, Ibro? Dakle, global, da bi znali koliko je to profitabilno i koliko je to veliki organizovan kriminal. Dakle, globalna dobit je preko 300 milijardi dolara. Pričamo o svim oblicima eksploatacije, ne samo o seksualnoj. Radnoj. Tako je. Prinudne posjačenje, prinudne brak i višestrukoj eksploataciji i tako dalje. Dakle, 300 milijardi. Možete zamisliti koliki je to sistem? Ljudi, u nizu. Pa niko ne želi da ga prekine. U vremenu, dakle, kad su bile sankcije, kad je zaista bilo teško izaći iz zemlje bez vize, potpuno nemoguće. Vi prođete bez ikakvih problema i dođete u Holandiju.
Da, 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 to je prosto neverovatno. Ti sada kad smo kao slobodni i kao u Schengen nekoj zoni smo, pa te proveravaju ono samo što briseve iz nosa ti ne uzimaju i to su uzimaju. Tako da je to neverovatno prosto kako to funkcioniše. Ono što mene zanima, ti nisi slobodna. Jesu se žene drogirale? Jeste imali i tu vrstu? Naravno da su se drogirale. Ja sam tu imala puno sreće, kao i uvek što sam imala sreće. Neverovatno je. Moj utisak sada kad ti sediš ovde preko puta mene uopšte nije bol i težina. Neverovatno je kako ti o sebi govoriš kao ženi koja je imala mnogo sreće u takvoj nesreći. Ja sam budista već 20 godina. Živjela sam u Brazilu, tamo sam upoznala tu filozofiju života koja mi je dala svu snagu, vratila u stvari, nije mi dala, nego mi je vratila svu snagu kada sam mislila da sam već spremna za neku mentalnu bolnicu, za lekove teške, za psihijatra i tako to. Tako da, To isto kao Tina Turner, što je nju isto budizam pomogao da se izbori. I isti budizam koji ja praktikujem, budizam, japanski tradicionalni budizam, isti, da, tako je. I njena priča je isto divna. Ja sam razumela i čula da si rekla da dok mislimo da smo žrtve, mi smo žrtve. Tako da je mene budizam učio i naučio da ja nisam žrtva. Iako jesam bila žrtva, nego da sve što se meni desilo, mi se desilo samo iz jednog jedinog razloga da mogu da sedim ovdje i da delim ovo sa vama i sa svim drugim ljudima, ženama, devojkama koje ovo gledaju i čuju. Znači, samo verujem da mi se zbog toga desilo da bi mogla da budem glas. Da, da bi mogla da budem glas miliona žena, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu, gde se o tome mnogo malo priča i gde žene koje su prošle ono što sam ja prošla ne smiju da pričaju. Ne smiju da pričaju jer ih je strah, jer ih je sramota, jer ih društvo odbacuje. Ne samo odbacuje, nego krivi ih. Kao da sam ja kriva. Znači, komentare koje sam ja viđala o sebi, nisam mogla da verujem. I onda sam rekla ne. Pa to je, da, šta si tražila? Sama si to htela. Ja se sećam kad sam se razvela, što moj problem nije ni stotinu tvog. Ali ko te je, ti si ga birala. Čekaj bre, ja imam pravo da pogrešim u svom izboru. Zar to nije život? Ima li neko među nama na ovom svetu ko nije u životu pogrešio? Napravio pogrešan izbor, pogrešan korak, rekao nešto, pogrešno uradio. Ali nažalost nečije greške koštaju ovoliko, a nečije prođu, pa malo budeš očešan. Tako da, ono što je naše društvo zbilja izuzetno sklono, to je osudama. Strašno. Nemoj da čitaš, moj ti je savjet da ne čitaš, jer nećeš naći tamo ništa lepo. Najčešće su to ljudi koji floskule su ono nesrećnici. Svoju ličnu frustraciju leče. Nesrećnici, gledajte u svoje dvorište. Ne, to su ljudi koji također verovatno trpe neku vrstu bola, ali nemaju gde da ga kažu. Ja to znam. Nego ga sele na tebe. Ja to znam. I mene ti komentari više ne dotiču zato što ja kažem ja znam ko sam ja. Tako je. Ja znam gde sam ja bila. Ja, samo ja znam šta se meni desilo tamo. 2 godine sam bila kao robinja. Ne kao robinja, nego robinja. Kako si pobegla? Pa opet sam ja verovala u ljubav. Jel da? Opet sam ja verovala u ljubav i dalje sam ja verovala da će se desiti nešto, da će se neko smilovati, da će neko doći tamo. Je li ima muškarca? Sad te pitam kao žena, znaš. Ja sam celog života imala ljubavnike s kojima sam ja želela da budem. Mi sa kojima je bilo manje lepo ili više lepo. Prosto to je opet moj izbor. Ali me zanima kakvi su to ljudi, kakvi su to muškarci koji dolaze da traže usluge žena koje nisu tu voljno. Oni to ne znaju. Kako bre ne znaju? A kako da znaju? Oni misle da dolaze, to je ono što gledamo, ono kao lupam sad Amsterdam, pa kao crvena Red District, pa kao teže, kao ono što je zabavno. Naravno.
Znači oni nemaju pojma da ste vi zapravo robovi, da nemate pravo ni na šta. Kako da oni znaju da sam ja rob? Ako sam ja tako lepa i mlada i nasmejana tamo, jer moram da budem takva, kako da oni mene gledaju da kažu ona je robinja? Možda neki i znaju, ali... Ali baš briga, da. Oni tamo dolaze iz svojih interesa. Mm-hmm. Oni tamo dolaze i oni tamo plate, jer možda iz nekog razloga ne mogu da imaju ženu sa kojom oni žele da budu i tako im je lakše. Ja njih razumem. Idemo, molim vas, na kratke reklame, pa ćemo da se vratimo. Vraćamo se nazad, ako niste gledali taj jedan televizije emisiju, ako progovorim do sada, u drugom satu pričamo o trgovini ljudima, sa mnom sede Ibro Ibrahimović, čovek koji se stoji iza biroa za borbu protiv trgovine ljudima, i Nevena Mitić, koja ima iz prve ruke nešto interesantno da nam kaže o tome kako trgovina ljudima zapravo izgleda. Kada pričamo o trgovini ljudima, najčešće to zvuči kao da se dešava nekom drugom. I to je ono što je najtragičnije, možda zbog toga što većina žena zapravo ne želi da govori o tome, iz vrlo konkretnih razloga. Ti si, kažeš, verovala u ljubav i tako si pobegla. Da, ja sam verovala da će doći neko, zaljubit će se i odvešće mi, tako se i desilo. Stvarno? Naravno, desilo se još bolje nego što sam verovala. Desilo se tako da se čovjek jednostavno zaljubio, ali naravno da ja njemu nisam verovala, kome da verujem posle svega šta mi se desilo, tako da čekala sam par meseci dok nisam shvatila, sad je moment, smem da mu kažem svoju priču. I čim sam mu rekla... On je postao, pretpostavljam, stalni klijent i videla si da postoje neke emocije i onda si osetila dovoljno samopouzdanje i poverenje da možeš da mu kažeš gde on zapravo dolazi. Ja sam opet videla spas u njemu, ja nisam mogla više da radim, ja sam samo plakala. Morala sam da se da se trudim kao da budem jaka i normalna, ali nisam mogla kad sam napokon smela nekom da kažem svoju strašnu priču i videla da taj neko želi stvarno da mi... Da li on znao gde je dolazio, evo, dok mu ti nisi rekla? Da li je znao da ste vi robovi? Ne, ništa, on nije znao. On imao pojma. Ja nisam rekla, naravno. I pobegli ste onako filmski potpuno, ili da? Da, filmski, da. Taksijem do jednog mesta, pa onda peške da možda ne bi neko našao. Ti si uspela dođeš do pasuša? Bez pasuša si bežala? A to je druga priča. Bežala sam bez pasuša, naravno. I onda sam poželala, opet sam ja poželala nešto. Puno puta da u životu što sam želala, meni se desilo. I poželala sam da budem negde mnogo daleko. Znači, nikako da to ne bude Srbija, jer sam nekako sam znala da bi me ubilo društvo i nisam bila spremna za to. Opet sam ja iz Niša, to je manji grad, sve se zna, ljudi pričaju, to bi me ubilo. Tako da sam htela da budem negde mnogo daleko i onda se jednostavno stvorio ispred mene čovek, prijatelj, koji je rekao da on mene može da vodi u Brazil, Rio de Janeiro. Se nisi bojala tamo da ćeš na istom mestu da zaglaviš, bok te moj? Posle svega što mi se desilo, verovala sam, to je prijatelj čoveka koji se zaljubio u mene, tako da sam verovala sam tim ljudima, tako da sam znala da nema šanse da mi se desi ponovo tako nešto. Kako si pobegla u Brazil? Pa, sa pasošem koji je bio... Falsifikovan. Falsifikovan, naravno. Zato što nisam imala ništa od svojih dokumenata. Ništa. Imala sam sreće, pa sam prošla. Jesu te tražili ljudi? Jel znaš pouzdano da su te tražili kad si pobegla? Naravno da su me tražili. Naravno. I kao da su se brinuli i pitali su, jao, pa ne znamo, pa šta je se desilo, kao... A u stvari samo su hteli da znaju gde su im pare, nema više nikog da im... Zarađuje novac. Zarađuje novac, tako je. Koliko dugo si živjela u Brazilu? 23 godine. Zašto si se vratila u Srbiju? Zbog ljubavi. Evo šta je vera u život, a? Tako je.
Posle svega što mi se desilo, ja nikada nisam prestala da verujem u ljubav i nikada neću, može da mi se desi što god hoće u životu. Nikada neću da prestanem da verujem u ljude. Iako sam živjela... Iako si imala mnogo razloga da ih prezireš zapravo. I da prezirem i muškarce, ljude, ceo svet da mrzim. Je li ima žena u tom kolu? Znači, da li u tom sistemu postoje žene koje rade taj isti posao? Ne u smislu da su robinje, nego su vaši vlasnici, nadređeni, ugnjetavači itd. Nisam videla, dobro, ali verujem da postoje na neki način, negde u tom lancu postoje i neke žene. Možda za neke papire, za holandske, nemačke papire, za te ljude koji su kriminalci, koji su sa nama bili, da. Verujem da postoje i žene. Koliko je imala najmlađa devojka godina koja je bila sa vama? Koliko si ti imala godina tada? 20. Ipak su bile sve punoletne, otprilike. Da, jesu bile punoletne, ali opet 20 godina. Ma naravno, nebitno je to, nego pričali smo o tome da se puno radi danas i sa decom, nažalost, da postoji trafficking sa decom. Ali je lakše kad je internacionalno putovanje, onda je lakše da prođeš kad si punoletan. Koji je način i šta bismo trebali reći mladim ženama koji sad u ovom trenutku možda googlaju kako da odu preko, da zarade novac? Koji su to, kako bi rekla, red flags, crvene zastavice koje daju signal da to nikako nije to? Pa sve što nije realno primamljivo, dakle, svi oni poslovi koji ne odgovaraju stručnoj spremi, koji ne traže stručnu spremu, vrlo je važno da se informišu u institucijama. Dakle, vi za sve možete danas dobijete podatke, pogotovo o firmama i kompanijama koje nude posao. Dakle, to je prosto najlakše danas naći na internetu podatke o firmama, kompanijama koje daju posao. Ja bih nešto rekao na temu zaštite žrtava u Srbiji. Da, molim te, da. I rekao bih par podataka kad su žrtve u pitanju. Dakle, u Srbiji je prošle godine identifikovano 62 žrtve. Dakle, to je zaista... Kako se oni identifikuju? Evo, sad ću vam objasniti upravo sljedeće priče jeste na tu temu. Dakle, 2021. je bilo 46. Znači, skočio je broj identifikovanih žrtava. Dakle, Srbija ima izuzetno dobar taj sistem za identifikaciju žrtava trgovine ljudima i on je zaista jedan primjer dobre prakse. Vrlo prepoznat na svim međunarodnim skupovima. Dakle, postoji centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima koji ima mandat za identifikaciju žrtve mimo policije i pravosuđa. Dakle, u tom smislu da žrtva ima istog momenta pravo na svaku pomoć i sva ona zagarantovana prava bez obzira da li postoje dokaz da se neko optuži ili osudi za krivično delo trgovine ljudima. To je nešto, dakle, kada poredimo zemlje Evropske unije, zaista smo ispred njih, kod njih identifikaciju isključivo ima pravosudni sistem. Da bi došli do dokaza i da identifikujete žrtvu, treba vam puno i vremena i dokaza. Umeđu vremenu, kod nas je žrtva smeštena i istog momenta ima pravo i na zdravstvenu, besplatnu zdravstvenu pomoć, besplatnu pravnu pomoć, ima 24 sata obezbeđenje, tako da je istog momenta ušla u jedan sistem zaštite koji je vrlo važan. Izvini, sad ovo pitam i prekidam, ali mi je važna jedna stvar. Kada vi identifikujete žrtvu, to su ljudi koji su se vratili, preživeli i prijavili se da su bili žrtve. Ili ih je neko prijavio. Ili je neko, ko je slobodan. Tako, ili je neko prijavio. A šta je sa onima koji se nisu oslobodili i koji su još uvek tamo kuluče i rade sve ono što normalnom i zdravom čoveku žene nikada ne bi palo na pamet. Evo, Nevena je upravo rekla na početku da je to njena misija. Znači, oni koji su preživjeli sve ono o čemu smo pričali danas, dakle, oni moraju da razgovaraju tamo, oni moraju da ohrabruju žrtve. Mi smo tu da im pomognemo, da im pružimo ruku. Mi smo tu da oni što lakše prevaziđu taj period i sve te one traume koje je teško da će ikad do kraja izlečiti, ali prosto na jedan lakši način prihvate i shvate da nisu sami. I sami. Dakle, vrlo je važan posao, pričali smo na tu temu. Porodica je izuzetno važna. Porodica je važna u tom smislu, ne stidi žrtve. Dakle, oni
Znate, mi smo u zemlji... Nemoj ćuti da ne, što moraju komšije da znaju i te pore. Ne samo ćuti, negde ako hoćemo iskreno pričamo i ako ne želimo da budemo licemeni, a poznavajući i tebe i tvoj rad, znam da si vrlo direktna i otvorila tu temu, negde je duboko u nama to poriča neko pravo da žensko treba da istrpi neki šamar, neki i tako dalje. Dakle, negde nemamo tu percepciju koliko je to opasno i koliko to može bude moje dete, moja ćerka sutra i tako dalje. Prosto, razgovor na ovu temu je važan. Ono što bih zamolio Nemanju također da kaže da je snimljen neki dokumentarac u Brazilu koji još nije montiran, evo, volio bi da na tu temu isto par minuta kaže, ali prosto moramo da budemo svesni koliko je to opasno, koliko su nam deca isto izložena svemu tome, apropo toga, ono ne mora da izađe napolje. I apsolutno ne mora da postoji fizički kontakt između deca i njega. Zato postoje sada internet, deep webovi, šta im rade, to je strašno. Ali zato je važno da pratimo dete, pratimo ponašanje deteta. Važno je da uključimo škole u ranu identifikaciju. Da li vi kao biro možda uključujete u tu svoju ekipu koja pomaže žrtvama sex traffickinga ovako ljude kao što je Nevena, zato što je ona stvarno verovatno ume i da prepozna, verovatno bi umela toj nekoj ženi ili detetu ili devojci ili muškarcu da kaže pravu stvar u pravo vreme. Kao što si nama danas rekla, puno stvari koje su više nego ohrabrujuće. Mislim, da li je to takođe jedan od načina da... Pa mislim da je to najbolji način. Nevena je toliko uključena u svetu da prosto on sama... Apsolutno, mi smo imali nekoliko zajedničkih tribina gde je ona gostovala i gde je zaista ostavila fenomenal utisak, pre svega na one posmatrači, slušajaca koji nisu imali percepciju o trgovini, da je to negde neposredno pored nas. Dakle, nekako sve to gledamo kao da se to dešava nekim tamo ljudima. Zaista ne možemo da razumemo koliko je to na svakom koraku opasno. Rekao sam koliki je to biznis. Sama činjenica je to toliki biznis da nas dovodi u opasnost i dovodi nekog u želji da bude deo tog lanca. Pretpostavljam da žene uglavnom učestvuju u tom lancu kao neko ko prikuplja podatke o ranjivim osobama, o drugaricama. Dakle, dok sedite sa drugaricom, ona prikuplja određene podatke koje daje licu koje je posle zaduženo za vas. Tako da, ne možete da budete sigurni da ljudi koji su oko vas nisu deo tog lanca i moramo da vodimo računa jedni od drugima, kao što smo to nekad radili. Dakle, nekad komšiluk je pazio i vodio računa o vašoj deci. Kažu, selo je vaspitavalo decu, da, da, tako je, da. Nevena, tvoja priča je, mislim, potpuno neverovatna i mnogo je, ne mogu reći hrabro, mislim da je plemenito to što ti radiš. Hrabrost je nekad i ludost, ali ono što ti radiš je mnogo plemenito, zato što ceo fokus stavljaš na sebe i nemaš strah od toga da ljudi upiru prstom u tebe zarad nekog drugog kome ćeš možda pomoći ovom svojom pričom. Ja uvek kažem, Goco, čega da se stidim? Tako je. Čega da se ja stidim? Što su me tukli, maltretirali, što su me ucenjivali da će me ubiti porodicu, što su me terali na prinudnu prostituciju, da me bude sramota toga. Ne, nije me sramota. Tako i ne treba da bude. I koga je sramota? Poznajem ljude i bliski ljude koje je možda sramota na neki način. Što si ti njihov rod, poznanik ili tako nešto? Da, ali ja to i to razumem. Zato što oni možda i ne mogu mene da razumeju, ali ja njih razumem da oni ne mogu mene da razumeju. Jer ja sam toliko već, ja znam tačno šta je moja misija i ja idem. A ko želi sa mnom, okej. A ko ne razume, ja razumem da jednostavno ljudi ne mogu da shvate šta znači kad ti razumeš da imaš misiju u životu, da iz otrova pretvaraš lek. To je jedan od principa u budizmu. Da iz otrova praviš lek. E to ja radim. Jer ja nisam više žrtva. Danas ja želim da od svega toga što je bilo strašno, ja želim da od toga napravim nešto lepo. Film se zove Nevena, koji je snimljen. To je dokumentarni film. Koja je radio film?
Režisarka je Evelini Costa iz Brazila, Rio de Janeiro. Tamo je snimljen jedan deo. Drugi deo je snimljen u Nišu, bez budžeta. U Nišu su nam pomogli Centar za devojke, to je nevladina organizacija, da bi se snimili to u Nišu. I sada tražimo sponzora za montažu tog filma, jer nam trebaju sredstva za montažu i nadam se da će doći sredstva, jer verujem da će film, da film ima mnogo lepu poruku, plemenitu poruku da film ima i postoji i performans koji se zove Nasilje, umetnost i realnost, koju sam izvela isto je sa Evelinom Costa iz Brazila, prvo u Rio de Janeiro, a onda ovdje u Beogradu i u Nišu. Tako, ja sam jednostavno imala samo san da želim da iz svega toga napravim nešto lepo. Pobednik... Vidi, pobednik si samim tim što si živa, odmah da se razumemo. Ali život sam po sebi nekad nije dovoljan, jer život bez... bez samog sebe i bez kvalitetnog sebi nije neki život. Ti da si sada neka skrhana olupina od žene, ne bi tvoj život bio isti kakav je sada. Ali se slažeš sa mnom? Naravno, naravno. To si baš divno rekla. Ja sam mnogo srećna kad me neko zove za neku emisiju i da ja ponovo pričam istu priču, ali uvek kad pričam tu istu priču, ja sam srećna. Jer verujem... Ili imaš osjećaj da se to desilo nekom drugom? Naravno. Sad iz ovih cipela? Naravno, jer to nisam ja. Ona Nevena koja je bila pre 28 godina. Ja sam bila neko naivno dete i ja sam bila slomljena u svakom pogledu. Ja sam danas jaka, srećna žena, tako da ja kad pričam o tome kao da pričam o nekom filmu koji sam ja gledala davno, davno. Epilog tvoje priče i pored toga što osnažuješ sve one žene koje su žrtve seks trafikinga je da imaš ćerku. Da. Koliko ima tvoja čerka godina? Moja čerka ima 23 godine, zove se Marijana. Živi u Rio de Janeiro. Čime se ona bavi? Ona je inače završila fakultet umetnosti, sa desetkom inače. I ona je isto jedna tako plemenita duša. Pa ne može da, kako kažu, iver daleko od klade, ili tako da... A je li ona zna tvoju priču? Naravno. Kada si joj ispričala svoju priču? Koliko je ona imala godine? Ja sam radila 4 puta psihoanalize nedeljno, da ne bi poludela, da bi ostala normalna i mogla da imam neki normalni život. Ma kako da mi nije trebalo, meni dan danas treba pomoć. Svima nama, ja nisam prošla kroz to, pa sam luda. Svima nama, tako je. Ja sam inače puno radila na sebi, da bi danas naravno mogla ovde da sedim sa osmehom i da pričam sve ovo uživo. I onda sam ja pitala tamo na psihoanalizi, pitala sam da li ja treba da kažem svojoj Marijani o moju priču. I onda sam shvatila, naravno, da ću joj reći to čim vidim da ona može to da... Da svari. To je već, ona mora da bude već da uđe u adolescenciju, čini mi se da bi može, da može to da shvati. Ja ne znam tačno koliko je godina imala, ali sam ja shvatila da ja želim da to njoj kažem, jer ja želim da ona zna ko je njena majka, jer ja nemam čega da se stidim i želim da sve zna. E, to je hrabrost. Vidi, sve ovo familija, socijalne mreže, kako bih rekla, sve to je ništa u poređenju sa tim da moraš da se susretneš sa svojim detetom koje voliš beskreno mnogo, koje moraš da ispričaš nešto. Je lutrija da li će da shvati ili neće? Da li će ispravno da shvati, da li će da to suđe? Bitna je moja namera. Tako je. Bitna je moja namera. E, to je hrabrost. I shvati, vremenom to shvati. A naravno. Nema tu dileme, treba biti otvoren sa... Naravno, ali to je ogromna hrabrost. Ali ja i dalje kažem da... Ja samo želim da budem ko sam ja. I ako je nekog sramota od mene, neka to bude i moje dete. Mene to ne interesuje. Jer ja moram da budem Nevena koja jesam. To je moja priča. I ako se stidi, žao mi je, ali to sam ja. I verujem da znam kako ona to sve... je svarila i razume i mislim da je vrlo jaka osoba moja Marijana, iako je tako mlada.
Pa, znaš šta je, ti si imala 3 godine manje nego ona kada si doživjela najveću traumu u svom životu. Naravno. Znaš, opet ti kažem, nije mogla ona biti manje hrabra i manje jaka od tebe. Ima tu nešto, znaš, ipak su neke stvari. Kažu u Srbiji, krv nije voda, znaš. Krv nije voda. U mnogim stvarima mislim da je to budalaština, ali u ovom slučaju mislim da krv nije voda. Nije, sigurno. Čime, evo recimo, želim da te pitam jednu vrlo bitnu stvar. Da te taj princ, po znacima navoda, ta zver na belom konju, nije sprečila u nekim tvojim životnim nastojanjima. Šta si želala da budeš? Šta su bili tvoji snovi sa 20 godina, osim da pobegneš od kući, da ne gledaš majku koja je u mukama svakog dana? Nisam ja imala veće snove od toga. Stvarno? Ne. Nisam imala veće snove od toga da moj otac prestane da pije i da prestane da tuče moju majku i da ja samo imam mir u onoj kući. Šta će mi veći san? Ako ja živim 24 sata i tresem se i plačem i imam strah od toga da ću ubiti moju majku. Koji veći san mogu da imamo toga? Znači, nisi imala san da budeš, ne znam, doktor. Znaš kako smo sve, kad su nas pitali, šta želiš da budeš kad porasteš? Hoću da budem doktor. Nisam imala vremena za to. Ja sam u osnovnoj školi samo plakala, učiteljica me je vukla za uši i pričala da sam glupača jer nisam mogla da čitam. A ja sam plakala zato što sam bila strašno, strašno nesrećna jer ne znam da li će da ubije moju majku i kad se vratim kući ne znam šta ću tamo da nađem. Tako da ja nisam imala vremena za to da mislim šta ja želim da budem u životu. Evo zašto je važno, sa svim o ženama govorim koje trpe nasilje porodično. Evo zašto je važno, Nevena je primjer, zašto je važno da ne trpite, da iz toga izađete. Zato što imate devojčicu koja sedi u školi i strahuje za vas, zbog vašeg izbora i zbog vaše nemoći da iz neke situacije izađete. Svaka situacija ima svoj kraj, to je sigurno, ima svoj izlaz. Ti si dokaz toga da uvek postoji izbor. Ti si mogla da izabereš, kao što sam rekla, da budeš olupina od žene, izabrala si da danas budeš ovde i da... Ove žene ovde verovatno nikad neće zaboraviti ovaj dan i ovaj razgovor, nadam se, i ljudi koji su to gledali. Poruka tvog iskustva je mnogo više od priče o seks trafikingu. Odmah da se razumemo. Mi smo hteli da pričamo danas o trgovini ljudima i važna je bila tvoja priča i tvoja ibro. Ali mislim da je poruka ove današnje emisije i tvojeg gostovanja mnogo više od toga. Moja poruka... ženama i svim ljudima uopšte je da uvek i svake, iz bilo koje situacije postoji izlaz. To je to. Jeste, ali također poruka svima nama. Naravno. Da negde oko nas, možda u odelenju, neko dete ima ozbiljne probleme i trpi. Tako je. A mi ga izopštavamo. Tako je, zanemarujemo. Ne znamo šta mu se dešava. Imamo svoju paradigmu. Tako je i na poslu, tako nam je i u druženju. Dakle, apsolutno smo postali neempatični prema drugima. Dakle, ne znamo šta se drugom dešava. A skloni smo da sudimo. Tako je, donosimo određene sudove. Prosto otežavamo i onom oko nas koji ima već probleme da izađe iz tog problema. Dakle, to moramo da menjamo. Dakle, da deca razumeju jedni i druge. Da prosto mi ovde međusobno, ne znamo, evo u publici, možda postoji neko koji ima određeni problem. Dakle, ne smemo da donosimo neke sudove. Tu smo da pružimo ruku jednim drugim i da lakšamo živote. Nevena, želim ti... Pa, mislim, sreće imaš. Ne znam da li si svesna koliko si srećna. Yes. Ali ti želim tu tvoju volju i taj tvoj, tu, kako bih rekla... Optimizam. Da plemenitost, optimizam, da zadržiš do kraja života. Želim ti da dočekaš unuče ili unučiće ili kako god je to, ako postoji želja kod tvoje ćerke da ima decu. Ako ne, oprem dobro, što bih rekla babe. Želim ti da budeš zdrava i mnogo mi je drago što veruješ u ljubav i što veruješ u ljude. Jer to je nešto što je neprocenjivo u današnje vremena i vrlo je retko čak i kod onih koji nisu imali tvoje iskustvo životno. To su me ljudi koji su me odveli naučili da verujem. Svi ti ljudi koji su me toliko maltretirali, a nisu me ubili, nego su me ojačali. Tako da oni su me u stvari naučili da budem danas kakva jesam i da verujem da
postoje dobri ljudi, još uvek postoje dobre duše. Obrigada. O, Pornada! Hvala ti puno što si danas bila moj sagovornik. Ibro, hvala i tebi puno što ste došli danas oboje. Nadam se da tebi je bilo prijatno sa mnom. Meni je bilo, ne mogu kažem prijatno, ali naježila sam se puno puta. Nadam se da je ovo lekcija koju su mnogi čuli, mnogi videli. Ako nije, gledat ćete na YouTube-u. Ovo je važna priča, važna lekcija za sve nas o tome šta život može sve biti. Sve vas volim. Hvala vama, devojke, što ste bila sjajna publika danas. Hvala ekipi.